Mirjana, ovo moraš da počneš da shvataš ozbiljno. Vidi, ja tebe stvarno razumem. Imaš velike probleme. Dve prelepe devojke se biju oko tebe. Tvoje ponašanje će biti ogledalo cele naše kuće. Moram da vam kažem, ovaj dečko ovde koji nudi ugovore, u stvari je klasičan prevarant. Pa napravit će od tebe neoperativni sistem, Simke. Feš, maca. Taj idiot je sad pitjavlja. Aj, pokušaj, molim te da iskuliraš sa Filipom. Pa sam vam rekao da ću doći sam kad budem imao vremena. Ne mogu ja to kako vi hoćete. Ovaj put nije reč o vama, već o vašoj čerki, Milici Kovač. Serija U klinču. Večeras u 20.00.